Policija je u pretresu kuće osumnjičenog pronašla i oduzela oko 1840 kg duvana u listu, oko 240 kg rezanog duvana i mašinu za rezanje duvana. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela, nedozvoljena trgovina i nedozvoljena proizvodnja, protiv osumnjičenog biće podneta krivična prijava u redovnom postupku nadležnom tužilaštvu u Pančevu.